Šta se često događa kod nas kada mladi par očekuje i dobije bebu? U njeno odgajanje i vaspitanje nepozvani se uključuju članovi porodice, a pored njih neretko i prijatelji i komšije. Glumci Narodnog pozorišta Pirot predstavili su te situacije na komičan način u novom komadu Mi čekamo bebu. Moram da kažem da mi je izuzetna čast što odmah posle fakulteta radim upravo u Pirotskom pozorištu, zato što sam ja iz Pirota i naravno da mi je najveća sreća u stvari što sam večeras ovde. Svi se pronalazimo upravo u ovakvim situacijama i umesto da roditelji budu uspaničeni, nisu, nego su roditelji, komšija. Uvijek je lepo raditi sa gospodinom Jagodićem. Probe uvijek teku nekako opušteno, on je tako jedan smiren reditelj, čak i kad viče i kad se nekad iznervira mi to sve radi ležerno. Lepo je ovo iskustvo i negde upravo pozorište je s ovom predstavom htela da publici, pa nakon možda dužeg vremena, da jednu laganu, nežnu, lepu i sretnu komediju koju će narod voleti i mislim da smo to i postigli po reakcijama publike. Reditelj Miloš Jagodić dugo sarađuje sa Pirotskim pozorištem. Svi negde prepoznaju situacije. Eto, naše je bilo prosto da probamo da ih malo uneobičimo, da ih malo zablesavimo, da bi prosto bile smešnije i duhovitije. Eto, malo je bilo i songova, pevanja, da bi prosto to sve dobilo još malo više na komičnosti i na nekoj vrsti, kako da kažem, pojačavanja svih tih situacija. Tekst je napisao Stevan Koprivica, a autor songova je Nataša Ilić.